džepa? Da. A? Vi ste zime trgovine? Da. I dolazite svaki dan ili kako? Ne. Ovo je organizovano zimska škola sporta. Tako je. Ste bili do sad ili prvi put dolazite? Ne. Prvi put. Prvi put? Da. I kakav je prvi utisak? Odličan. Super. Znate da klizate? Da. Naučili smo se. Da se naučili? Da. I šta imate još osim klizanja? Razne sporte. Ćao. Imate? Da. I ste upisali i druge sporte? Da. Ti kako zoveš? Jovana. Ti? Ana. Ana, znači lepo vam je. Da. Vama kako je? Pa super, ja nisam ni znala da klizam. Nisi znala do sad? Ne. A sad si naučila? Za 10 minuta sam... Naučila? Da. Bravo, koji si razred? Šta? Koji si razred? Sedmi. Odlično, jesi upisala još neku školu? Pa nisam do sada, ali upisat ću, ja nisam znala da može za 10 minuta. Ne, ne, ali tamo u Dimitrovgradu, je li imaš još na neki sport? Pa, ranije sam malo vežbala odliku, sad sam prestala zbog odliku. A ova škola, sad sportska, je li ideš na neki sport? Pa idem, sutra ću na plivanje. Na plivanje, bravo. Ti? Jesi ti naučila za 10 minuta? Pa, ja sam već dva minuta dolazila i sam da klizam. Lepo ovde, super. Da. Dobro, a tebi, devojčice? Pa, ja sam već znala da klizam. Kad sam došla, tako sam vam počela da klizam. Bilo bi dobro da imate i ovo u Dimitrovgradu, jel? Da. Imaćete jednog dana. I odlično. Evo da pitam vas, kako zoveš ti? Ja se zove Petra Dimitrov. Dobro, jesi naučila da klizaš? Da. A jesi znala rani ili si sad naučila? Pa znala sam rani, ja sam mnogo puta klizala. Jel da? Bravo, a ti? Kristina Metodija. Aha, jesi znala da klizaš? Pa nisam, sad sam naučila. Sad si naučila? Super, ti? Ja sam puta Beličkov, sad sam naučila da klizam. Jel voziš? Da. Lepo je ovde. Super. Katarina Stavru. Ja sam klizala i pre i znam. Znaš da klizaš? Jesi dolazila rani ovde? Da. Jel ideš još na neki sport? Futbol i fotbol. Futbol i to? A na plivanje hoćete dolaziti? Pa možda. Možda. Ti? Kako zoveš? Kristina Stavra. Jel klizaš ili polako učiš? Znam. Odiš. A jel imaš još neki sport drugi da si upisala? Koliko? Odiš. A ti lepoto? Ja sam Nađa Aleksa. Sad sam naučila da klizam. Ali bi volela ponovo da dođe? Da. Odlično, još malo i zimski raspust od... Ajde, srećno. Ti, Daso, ajde da čujem i tebe. Martin Milano. Jel klizaš? Da. Kako zoveš? Martin Milano. Jesi bio do sad na klizanju? Da. Bio si? Je lepo? Da, lepo. Da. Ajde da te vidim kako klizaš. Ajde, polako sad. Ajde, kako se zoveš? Koji si broj? Kristina Gocu. 96. Bravo. A jesi do sad umela da klizaš ili si sad naučila? Umela sam da se klizam. Jesi bila još neki put ovdje? Pa, ne. Nisi bila prvi? Samo sam u Crnoj Gori bila. A, tamo si klizala. Malo je bilo padova. Dobro, pa to mora, ali nije sad. Ali sad sam se saplela. Neko me saplio pa sam pala. Guraju te? Da. A, pa nemoj, treba da se čuvati. Malo sam se saplela. Dobro. Je lepo ovde? Da. Možete ponovo dođete? Da. Evo i ti. Da. Kako se zoveš? Lana Stamenović. Ti si naučila da klizaš ili si znala? Pa, bila sam dva puta ovde, zato znam. I dopalo ti se? Da. Hajde da vidim kako klizate. Hajde. Hajde, lepo. Krećete. Ajmo, uzmite se stvari i tamo...